Kako vi ocenjujete rad vašeg preduzeća u godini koja je na izmaku? Ja mogu da se pohvalim da smo mi zaista u 2018. godini mnogo radili, poslovali pozitivno, ostvarit ćemo dobit u poslovanju, to je projekcija, i ja sam izuzetno zadovoljena sa prethodnom 2018. godinu. Da li je nabavljeno nešto od opreme u toku 2018. godine? Jeste, tokom ove godine nabavljeno nešto opreme. Mi smo i rekli u početkom 2018. godine da ćemo ići ka tome da nabavimo nova osnovna sredstva kako bi kvalitet naših usluga bio još bolji. U tom cilju smo i radili tokom 2018. godine, tako da smo nabavili novu kombinovanu mašinu za održavanje grada i kupili smo jedan priključak, jednu kašiku za kao rovokopač koji će biti od velike koristi u sahranjivanju. Pored toga planiramo sada da uradili smo nešto na prihvatnom mestu za pse. Još uvijek ga nismo otvorili, još uvijek nije u funkciji, ali građevinski radovi su urađeni, još treba neko malo opremanje, tako da bi ga negdje početkom 2019. i otvorili. To nam je jedna od najvećih stavki i to nam je bio najveći problem u tokom 2018. godini za higijena. Tako da mislim da ćemo na ovaj način taj problem rešiti na naše zadovoljstvo i svakako na zadovoljstvo svih naših građana. Pored toga i dalje smo opremali groblje, uradili smo opet nova grobna mesta, uradili smo staze, kupili smo jedan putnički automobil i uradili još mnogo stvari na poboljšanju naših usluga. Tako da ja zaista mogu da kažem da smo svi mi rukovodstvo, verujem i lokalna samouprava sa kojima imamo izuzetnu koordinaciju, jer svakako da sve ovo mi ne bi mogli da postignemo bez saradnje sa našim osnivačima. Oni imaju velike razumevanje za naše potrebe, za potrebe naših građana, tako da pri izradi planova i programa zajedno sarađujemo i ta saradnja je dovela do ovako dobrog poslovanja u 2018. godini. Bolna tačka svih Šiđana je javna deponija, a za nju je zaduženo vaše preduzeće. Znamo da ove godine nije bilo dima, ali kad građani Šida mogu da očekuju da ovaj problem bude na pravi način rešen? Ja na to pitanje ne mogu da dam konkretan odgovor, zato što to je izuzetno velika investicija koju niti osnivaš, niti mi možemo rešiti sa sopstvenih sredstava. Verovatno ćemo morati tražiti neke donacije. Kada ćemo uspjeti da rešimo, to ne znam, ali lokalna samouprava i mi smo se potrudili. Od njih smo dobili jednu mašinu građevinsku koja nam u mnogome pomaže da saniramo deponiju. Znači, mi smo ove godine, zahvaljujući toj mašini koju smo dobili i postojećoj mehanizaciji, uspjeli da smanjimo zapaljenja, odnosno u drugoj polovini godine, ja mislim, da nije bilo nijedno zapaljenje deponije. U tom pravcu ćemo nastaviti da radimo i sljedeće godine. Sada što trenutno radimo i što ćemo raditi sljedeće godine je da ćemo to smeće uzgrtati, praviti prostora da ono bude na što manje površine deponije. Lako se pripremamo za primarnu selekciju otpada koja će se raditi. Znači, sad trenutno očistimo deo deponije gdje ćemo vremenu uraditi pretvarno mesto i u dogledno vreme ćemo morati da pređemo da odvoz smeća vršimo na regionalnu deponiju Sremska Mitrovica. Na koji način ćete organizovati rad vaših radnika i službi tokom novogodišnjih i božićnih praznika? Svakako, mi smo komunalna delatnost, mi moramo da radimo iz vreme praznika, uvršimo dežurstva. Znači, 1. i 2. januara grad će se čistiti, odvozit će se smeće sa vitalnih mesta u gradu i svakako radit će sahranjivanje kao radna jedinica. Radnici ostali će malo odmarati. Isto tako ćemo i za Božić 7. uvesti dežurstva i jednostavno funkcionirat ćemo kako bude potrebno. Ako bude neki nepredvidivih neprilika, bude snega, onda ćemo biti svi angažovani. Znači, oni radnici koji rade u komunalnoj delatnosti ne imaju praznika onako kako svi ostali građani, već nama u interesu da građani budu zadovoljni, da oni uživaju i da praznuju, a mi ćemo da im u tome pomognemo. Šta biste poručili građanima opštine Šid u 2019. godini? Ja bih poručila pre svega mnogo zdravlja, mnogo sreće, da im se sve njihove želje ispune i da veruju da ćemo sarađivati dobro sa njima. Hvala vam na razgovoru.